Šta pokušavaju zapravo razno razne Zoričke, Borojevići i tako dalje, to ćemo sve javno pričati, oni pokušavaju da nateraju majku da potpiše korektivni nadzor, da su oni u pravu, da se centar opere, da se država i sistem, to pričam godinama, koje prodaje djecu opere, i da ona jednostavno bude kriva, ispunila je zahtjeve i onda nikom ništa. Da, da, da. Nema naknade štete, nema druge djece, ovo je izolovan...